Moj utisak je, kad sam gledao te reality, da si ti zaista to. Jer tebi kad više ne možeš, ti preskočiš preko ograde, bez obzira na novac, na honorare. Ne da ne mogu, ima kad, u većini slučaja ja sam pobegao iz inata ili otišao. Ne iz inata, nego što kažem, neću bre zbog para to da trpim. Ne da ne mogu, mogu, nego onda prođem i kroz glavu vidim sve te ljude koji obično uđu tu ili koji su bili nekad ranije neke poznate zvezde ili koji tek treba da postanu. Ja sam čovjek, prvi reality ušao čovjek direktno sa njive u reality. I postao sam to što sve oni žele da budu poznati, da ih ljudi vole, da ovo, da ono. A ja onda shvatim, i onda slušam ih da pričaju, ja napolju ovo, ja ono. Pritom da kad malo bolje pričaš s njima, oni su imali snimljene, ja, da me neko stanu da ovdje. Nemaju sjelicu. Znači, ja živio po iznajmljenim stanova, sada ima, nemaju gajbe, živio su roditeljima, ovo, ono, nemaju auto, nemaju ništa. Ja prokocko 300.000. I uđu bez honorara. I uđu bez honorara. Druži, ja prokocko 300.000 eura. Ja nisam, oni prstom po karti nisu bili gdje sam ja bio, druže. I taj meni sad nešto kao, ja kažem, ja sam seljan, da. Ko ste vi? Imate talenat? Di ste, šta ste? Koliko imate para u džepu? Ja svako koliko imate u šteku? Ja sam 100 puta u svakoj ljudi kažem, ko od nas ima 500 eura u šteku, ja ga jebem. Sada ga čeka kod kuće 5 glava. Kako, ko izađe, nema ništa, dugo i te čekaju samo. Znači, a to proseravanje, pritom, svi su garderobu što su uzeli, to su uzeli šanera na crtu, da plate kad dobiju honorare. Mnogi su i na kamati bili, puđu da bi platili, honorar ide kamatašima, svašta tu ima. Svašta tu ima. Znači, to su foliranti. I onda su oni spremni gotovo na sve, oni bi ostali... Da, ali oni kao tu, kao, drže kao nešto do sebe, ja ovo, ja, šta vi, divi, šta? Ajde, molim te, nema niko za kiflu, nemoj se baviti.